radila to od srca, ali ja sam joj rekla, ispoštovaću ti, daću ti novac, ima decu, brate, hoću da razumeš, stvarno sam učila, brate, 3 godine. Treću godinu sam učila za moj Instagram. Ali nije samo Instagram, brate, to imam milion i jedan faktor. Nerviraju me te stvari, jebi ga. Nerviram se. Kako se ne nerviram? Razumeš, mora bi mene uvijek, sam kupila 8 pudera, imam svu šminku, imam i gaće, i čarape, i šminku, i isto, imam sve. Ne treba mi ništa. Ništa mi ne treba, apsolutno ništa. Šta će mi bilo šta? Sve sam sebi organizovala, baš da se ne bi nervirala. A da rekao, hajde možda ove godine. Baš. Samo me Anđela moja ispoštovala, drugarica. Vidim po stvarima i oprala i sve. Anđela, volim te najviše na svetu. Kristina, Andrea, Lea, da. Ana, volim vas sve. Dudo, ne znam šta da ti kažem iskreno i to je to. Nemojte mi čakiti ništa ni za slavu, ni za rođendan, ni za novu godinu. Ne treba mi. Kad mi se bude slavila, slavit ću napolju, kako sam proslavila svoj ulazak ovde. Ima se, može se. A ne očekujem bilo koga, bilo šta. Nope. Laku noć.